Dobrodošli na moj kanal. Dragi moji, ja sam Elena Rider i uradit ću jedno otvaranje za vas koji imate neke dileme, pitanja unutrašnje i tako. Dakle, ako osjećate da rezonuje ono što služi kao uvod u neku priču i mogući ishod događaja, onda to rezonuje sa vama, ako ne, onda nije za vas. Dakle, o čemu se radi ovdje? Dakle, ovo je neko vaše lično pitanje koje želite da razjasnite. Jel smatrate da nemate dovoljno informacija u vezi tog nekog pitanja koje vas trenutno zaokuplja? Ovo je neko pitanje vezano za posao. Sad poslovno će vas pratiti sreća neka, što ćete vi otkriti i sami. Bićete vrlo radosni. Dakle, ako ste nešto zabrinuti zbog posla, čuli ste možda neke vesti koje ono, kolaju i tako, otkriće neko vezano za posao će vas veoma obradovati. Dakle, ako imate stabilan posao, on će nastaviti i dalje da bude stabilan, tu nema nikakvih promjena. Ako ste tražili posao sada u ovom periodu, ćete obaviti jedan važan razgovor sa starijom muškom osobom. U nekoj grupi ljudi. Dakle, tu će vam pomoći neko ko je onako vama blizak, da li član porodice ili blizak porodični prijatelj, da do tog razgovora dođe ako vi posao tražite. Ako je to posao u nekoj firmi gdje radi veća grupa ljudi, dakle, ovo nije neka, neka manja onako firma i to, ovo je neka veća, dakle, kompanija u pitanju. Naići ćete na onako dobar prijem i, kao što rekoh, razgovor za posao će se završiti veoma povoljno za vas. Dakle, potpisat ćete neki ugovor, bit ćete primljeni da li na probni rad ili kako već, ali da. Sad, ono što ne znate u cijeloj priči je to je da će posao sa sobom ovako u prvi mah nositi jednu nezgodnu osobu, kako bih rekla. Dakle, neko će vam delovati baš nezgodno, dakle, neko od pretpostavljenih. Ili ćete možda misliti da nemate dovoljno nekih kvalifikacija i slično da biste taj posao obavljali, ali to je u prvi mah. Međutim, posao vremenom vidjet ćete da će se razviti na najbolji mogući način. Dakle, stoji vam onako na sreće i uspjeh nakon toga što bolje upoznate tu neku osobu vašu nadređenu ili kad počnete raditi taj posao, shvatit ćete da vi to možete da radite jako dobro, nećete imati nikakvih daljih problema, dakle, prosto ono inicijalno nešto što vam se činilo kao problem, u suštini će se ispostaviti da problem nije. Tako da, eto, to vaše lično pitanje vezano za posao daje jedan vrlo pozitivan i ohrabrujući odgovor, mogu reći. Kao što rekao, podršku imate stvarno od grupe ljudi, od, dakle, preko nekog vašeg člana porodice najvjerovatnije ili eventualno bliskog porodičnog prijatelja vi dolazite do mogućnosti za razgovor. Možda je to nešto na što će vam taj neko vama, dragi, skrenuti pažnju, pokazati vam neki oglas ili vam jednostavno javiti da traže radnike tamo negdje ili u toj i toj firmi im treba baš neko sa vašim kvalifikacijama i to. Da će vam to neko ohrabrenje, uputstvo i mogućnost da do tog posla dođete. Dakle, na vama je slobodno. Konkurišete, prijavite se, razgovarajte. Nema razloga za nikakve ono sumnje, dileme i to. Ne verujte ono tim nekim usputnim glasovima koje čujete. Dakle, da je neki tamo nadređen i nezgodan, da je nešto, ne znam, problem, u suštini ne, vi ćete sa velikim uspehom sve to rešiti i bit ćete u stanju da obavljate posao sa, kažem, eto, uspehom i radosno, imat ćete i dobre kolege i saradnike. Dakle, veća neka kompanija je u pitanju.
Nadam se da vam je ovo pomoglo. Hvala što ste ogledali ovaj video. Želim vam puno sreće i uspeha u svemu.